na Tesla Akademiji. Sada ćemo da vidimo koje su to četiri opasne stvari koje mogu jako puno da uspore oporavak, u nekim slučajevima i da kompletno blokiraju oporavak organizma. Znači, nije dovoljno da imate samo uređaj za kvantnu medicinu, nije dovoljno da se prebacite na živu hranu, nije dovoljno da imate suplementaciju odgovarajuću. Ako ove četiri stvari radite, to će sve da bukvalno ili da stane ili da se značajno uspori. I sad ćemo da vidimo koje su to četiri stvari koje morate da otklonite i ne smete nikako da radite. Malo je poznato, odnosno ljudi nemaju predstavu kolika je štetnost uređaja koji se koriste, znači mobilnog telefona, znači ili mobilnih satova. Pogledajte sad ovo. Znači, ovo je mera zračenja, znači 3000, 3,3, 6,1, 5000, recimo 12000, 15000, znači 16000. Kad se skloni, to je 82, 70. I onda se popne na bukvalno 15, 16000. Pogledajte. 600, 3100, 3300, 6100, znači 12000, 15000. Zamislite da vi svom detetu kupite sat, pametni sat. Pa ništa gluplje ne možete da uradite od kupovine pametnog sata. Znači, osobito ovi novi satovi Apple ili Samsung ili bilo koji pametni satovi, oni imaju u sebi bukvalno primopredajnik koji ima domet po kilometar jedan. Sad zamislite dete na čiju ruku direktno na venu stavljate sat čiji je domet 1 km, na primjer ako ima ugrađen u njega 3G ili 4G ili 5G mrežu, znači i to je katastrofa za organizam. Znači, prva i osnovna stvar od koje morate da se čuvate su mobilni telefoni i ti satovi koji se stavljaju na telo. Tu vodite računa, mobilni telefoni su toliko opasni da to bukvalno fizički je nenormalno. Ja sam bio u Čačku, pogledajte sad ovo, znači tri noći sam, iznajmili smo neki apartman u centru Čačka, ja tri noći sam legao u 6:30 ujutru, ne znam šta se dešava. I naravno, šta se dešava, pogledajte, evo ga šta se dešava. Znači, na sredini, znači, bukvalno na 300 metara od apartmana, to je zgrada, a 10-15 metara sa druge strane apartmana, transformator. Gotovo, ende, kraj. Znači, koliko su opasni ti transformatori i mobilne stanice, bazne stanice mobilne telefonije, ljudi nemaju predstavu, jer ljudi misle, aha, mobilni telefoni svi koriste, to je normalno. Čovek je držao, dobio je kancer desnog testisa ili je držao mobilni telefon u desnom džepu. Kancer, znači odsekli, gotovo. Čovek drugi je dobio rak levog plućnog krila jer je držao mobilni telefon u džepu od košulje. Znači, nemojte da se igrate, bez obzira što svi to koriste, ne sme, znači, mobilni telefoni, sve dalje od sebe. Znači, dalje od sebe izuzetno je opasno, izuzetno je štetno. Žena koja je došla, bila iz Crne Gore, radi u mobilnoj telefoniji Crne Gore, sve kompletno dole su izvodili, ceo urogenitalni sistem je izvođen napolje, materica, bešik, sve su izvadili napolje i ona ništa ne povezuje. I mi smo rekli ženi, znači, morate iste sekunde da idete negde na planinu da se sklanjate od tog ludila, od tog zračenja. Ona kaže, pa ja ne mogu, ja kako ću, idite na bolovanje, bilo šta, dajte otkaz. Dajte otkaz. Ako ostanete unutra, nećete dočekati 6 meseci. Žena nije dala otkaz, vratila se na posao, 6 meseci kasnije je pokojna. Znači, vodite računa. Ne sme mobilni telefoni sklanjajte. Izuzetno su opasni. Oni su na, ne sme ništa da bude bliže do vas od 3 metra. Znači, minimalno 3 metra da ih držite negde, a ljudi koji drže mobilne telefone uveče pa spavaju sa njima. Imali smo jednog finog mladića, on je držao uveče mobilni telefon, pa ga još priključi na priključak za struju. Pa svo to zračenje koje ide preko te strujne mreže dodatno, ma to je ludilo. On je imao stalne, konstantne glavobolje. Čim je sklonio mobilni telefon, nema glavobolje. Normalno. Imali smo jednu ženu, njen muž je bio intelektualac našeg kalibra i on je držao naravno mobilni telefon ispod jastuka. Da sigurno tu bude. Mislim, to sve je ludo. I žena dobila naravno kancer dojke. On ima velike zdravstvene probleme. Znači, vodite računa. Mobilni telefoni, pa ne bi nam oni dali da je to nešto pametno. Sklanjajte to minimalno. Znači, minimalno mora da bude 3 metra udaljeno od osobe. Kada pričate na speakerphone, kada dete drži, nek stavi na nešto, ako baš mora da drži mobilni telefon, nek stavi na sto i tako priča. Da ono drži sa obe ručice mobilni telefon, to ne postoji.
izuzetno opasno. Znači, prva i osnovna stvar, mobilni telefoni, ruteri u kući. Izuzetno je opasno, znači, da imate rutere u kući, da zrače, znači, to je veoma, veoma nezgodna stvar. Morate noću da gasite rutere, minimalno 3 metra udaljeni, od vas moraju da budu, tu je problem što vi kad kupite, ja ne znam ko može normalno da kupi stan u zgradi od 50 stanova. Sa tim, te udžinovske zgrade. Pa svaki taj stan ima po minimalno, ima jedan ruter, znači to je 50 rutera koji vas zrači, plus u svakom stanu barem 2 mobilna telefona imate. I znači vi kad kupite u novim ovim zgradama sa visokim, velikim brojem stanova, znači vi tu imate recimo u jednoj zgradi po 200 stanova, znači 200 rutera koje vas lepo roštiljaju, plus 200 puta 2, 400 mobilnih telefona. To je kraj, to je ende. Znači vi ne možete spasiti. Znači, pa ja nisam lud, otišli smo na selo, neću da me zrače, ne dolazi u obzir, ne zanima me. I imamo mogućnost zbog posla da možemo tako da živimo. Znači, sklanjite se. Ko kupi, gledajte da nisu te zgrade, opštine, bolnice, sportski centri, policijske stanice, jer oni tu, fakulteti, oni tu stavljaju te bazne stanice, mobilne telefonije, tu mogu da stave, ali niko normalno neće to da dozvoli da stave, i onda oni tu kačite bazne stanice. I prva i osnovna stvar, morate da se sklanjate od tog zračenja. Kako se slanjate? Znači, mobilni telefon napolje, noću se gasi, minimalno 3 metra udaljen, nikako da pričate kad je uključen u struju. Znači, kad je uključen u struju, kad se puni, da vas to sve ne zrači, ne pričajte. Postavite ga 15 minuta, niko neće za 15 minuta da umre. Znači, mobilni telefon pod 2, ruteri, znači, gasite noću, sklanjajte to. Pod 3, bazne stanice mobilne telefonije, znači zaštitite se od toga, sad ćemo reći kako, pod 4 su transformatori mreže i pod 5 imate pozivno zračenje. Sve to može da se vidi na uređaju Metatron. Znači možete da vidite, može da se vidi kod čoveka kakva su zračenja. I glavni problem kad neko dođe i prva stvar koja se radi je pregleda se kolika su zračenja kod njega, kolika su zračenja. Jer vi njega uradite na uređaju, on ode kući i roštilja se na baznoj stanici mobilne telefonije. Vi ga opet urite, on se opet roštilja. Imali smo jezive situacije kad žena 150 metara udaljena od bazne stanice mobilne telefonije, ne može se uradi. Mi o materice, ne može se uradi. On se generalno jako lako radi, promenom ishrane, po Alenu Dodiću, plus ono sve što smo rekli. Ali džaba, vi uradite ona pokvari. Znači, stalno ste na nekoj nuli, ne možete napraviti napredak, ili ako se napravi napredak, to je minimalno, polako to ide, sporo i slično. Tako da prva osnovna stvar koja je izuzetno opasna, ljudi su se navikli na to. Nažalost, nasili su kao kuvanje žabe, malo po malo, svi nose mobilne telefone, to je kraj. Kako se štitite od toga? Znači, od mobilnih telefona vunom, znači vuneni džemper, znači uzmete vuneni džemper i na sebe vuneni džemper da se spašavate. Kad radite za računarom, takođe vuneni džemper. Ima video snimak, znači za vunu, postavit ćemo link ispod, znači Duda je, to je jedna jako fina baka, objasnila, znači vuna štiti od zračenja, ispod kreveta se stavlja aluminijumska folija na pod, tamna strana dole, svetla u vis prema krevetu, znači ne ispod dušeka, nego ispod kreveta, na to ide asura, one kineske asure, znači koje se kupuju za plažu, posle toga ide vuneno ćebe, pa preko vuneno ćebe ta normalna, tako ta posteljina, pa posle toga opet ide vuneno ćebe i vi ste praktično u sendviču vune koja vas čuva prilikom spavanja. Naravno, najbolje je da se pomerite sa tih mesta zračenja. Znači, prva od 4 opasne stvari su zračenja i to je najopasnije. Recimo, oko 70% ljudi koje smo mi pregledali su imali kancere od zračenja baznih stanica mobilne telefonije ili od mobilnih telefona. Ili mikrotalasne, znači isto ludilo. Tako da to je prva i osnovna stvar. Sklanjajte se te tehnologije. Da, imaju grejalice koje imaju, ja sam kupio neko, mora tako da kažem, smeće od Xiaomi-a, tu je smart grejalica, prokukala mi je majka, ta grejalica, hteo sam da je razbijem čekićem, ona ovako nije loša, ali u sebi ima ugrađen Wi-Fi i predajnik, primo predajnik. I ona svo vreme, upalimo grejanje i ona dodatno greje. Jao. I sad, ajde, hladno je, ne mogu da ne upalim, a kad upalim, upali se Wi-Fi. Znači, bukvalno spomenuo sam i bližu i dalju rodbinu kompletnom rukovodstvu Xiaomi-a. Znači, nemoj neko da bude pametan, aj grejalicu ću baciti, to je 100 i nešto evra, to može se baci. Kupili smo 2, bacit ćemo, ali ako kupite veš mašinu, šta ćete baciti 700 evra? Znači, nemoj neko bude pametan, kupi frižider sa Wi-Fi-em, veš mašinu sa Wi-Fi-em, bilo šta sa Wi-Fi-em, to je katastrofa. Svi ovi novi automobili imaju ugrađeno u sebe gomilu tehnologije i to samo lud čovjek može kupiti.
Znači, to vi kad sednete na to, to je gotovo, ende, kraj. Znači, tako da zračenje je prva i osnovna stvar, posle toga idu kuce i mace, vodite računa, mace koje idu napolje i ulaze u kuću izuzetno su opasne, jer idu po kontejnerima i onda one dođu, uđu posle u kuću i mogu da prenesu jako puno virusa i parazite. Ja kučiće obožavam, mačiće obožavam, ali budite oprezni, mačke ako samo su u kući, sad koliko je to lepo da mačka bude samo u kući, onda je to super za vas, znači jako zdravo, korisno, lepo je da mazite i slično, ali ako one izlaze napolje, a mora da izlaze napolje, onda ste u velikom problemu. To je priča oko kučića i mačića. Kuče, ako je isto, si se izvodi napolje, kad ga pustite s lanca, to je kraj. Onda on ide i jede govance od drugih kučića i posle dolazi, liže vas i vi srećni, ljubite se s njime. On upravo pojao govance od drugog kučeta. Znači, to nemojte, to je izuzetno nezgodno. Ja obožavam kučiće i mačiće, ali morate budete oprezni. Ako ih mazite napolju, i najopasnije su te mačke koje izlaze, koje su napolje, i kučići koji su napolje. Oni su umiljati, oni su fenomenalni, ali su izuzetno opasni, jer su prenosnici virusa i bakterija i parazita, i onda to teško može da se očisti. Imate kod nas na kanalu, znači imate na kanalu, mi smo na ovom Tesla Akademiji, ovde pogledate kvantna medicina, pa imate puno video snimaka. Meni dete kad izađe napolje, kad dođe da se igra s kučetom, ja znam, posle trebam 3,5 sata da je čistim na mašini, da očistim te parazite koji se prenesu. Tako da imate video snimke o tome i vodite računa o kucama i macama. Znači, kuce i mace kad se maze, samo desnom rukom, jednom rukom ili levom se maze, od druga ostaje čista da može posle da ne kontaminirate kvake po stanu. E sad, kad ljudi to puste da mačka s polja uđe unutra, ja zaista ne znam šta da kažem, neki mi je Bog u pomoći, nema drugi. Kuce koje čistite redovno, znači i mace koje čistite redovno, ako mace ne izlaze napolje ili nekako na povodcu, sad ne znam ni sam, a da ne idu po kontejnerima i ne idu okolo, onda to je jako korisno, jako lekovito. E, ako se ne vodi računa o higijeni, što bi rekao naš narod, o higijeni, onda ste u debelom problemu. Znači, imati kucu i macu, da, voditi računa o higijeni, strahovito komplikovano i naporno, ali to je tako. Znači, to je druga stvar, prva stvar zračenje, druga stvar kuce i mace, treća stvar je stres. Znači, od stresa morate da se čuvate. Ovdje imate 5 video snimaka koje morate pregledati. Svi ljudi u sebi praktično nose taj stres iz detinjstva, iz najranijeg detinjstva, u nekim slučajevima ima i pre toga, pre natalni period, znači težak porođaj, sve se to urezuje u dečiji mozak i onda praktično ako je dete bilo malo i gledalo kako daleko bilo muškarac maltretira psihički ili čak fizički ženu i udara, šta mislite, će to dete da posle kad mu devojka ili žena u braku nešto protivreči, hoće da joj lepim rečima se obrati? Pa obratit će joj se, jel tako, šamarčinom i slično, i tako nastaju ti ludaci u braku, ta nasilja i slično. Tako da Iver ne pada daleko od klade, nema tu nikakve pretrane nauke, samo pogledajte kakvi su roditelji i neće tu daleko da bude puno, neće biti daleko ni deca. U nekim slučajima retkim se desi da su deca mnogo bolja, ali obično onaj oponašaju kako su radili roditelji. Tako da može lako da se vidi. Znači, kod psihe vi morate da očistite te sadržaje koje imate. Rekli smo, sadržaj se čiste, imate Živoradu Mihajlovića Slavinskog intervju, imate teta healing, to su dve stvari, i ja fizički s ljudima koji nisu uradili integraciju ličnih hodova po Živoradu Mihajlovića Slavinskom ili nisu uradili teta healing čišćenja sadržaja, nemam šta s njima da pričam, jer oni fizički nisu tačni u glavu. Pazite, fizički ne može čovjek bude normalan koji nije integrisao lične hodove. Ne može, ne postoji da bude to. On može da se muči, on može da se napreže, ali to je kao da gurate feder u sebi. Gurate i sad vi možete određeno vreme da potiskujete taj feder i čim sklonite potiskivanje, on će da iskoči ponovo. Znači, tako da ne biste ceo život trošili energiju na potiskivanje tih sadržaja, najbolje integrišite lične kodove i očistite sadržaje pomoću tehnika Živoradu Mihajlovića Slavinskog i osposobno je važno pomoću teta healinga, i kad to odradite, onda pravac crkva ili džamija, zavisi od veru ispovesti, da biste mogli duhovno da se nadgrađujete i da budete normalni. Jer ljudi koji ne idu u crkvi, koji ne idu u džamije, oni nisu skroz normalni. Znači, to morate da znate. Morate da se družite sa tim normalnim ljudima koji veruju u nešto. Ako ljudi ne veruju ništa, nemate šta s njima da tražite. Ako oni misle su najveći na svetu, dobro, nek misle, nema nikakvih problema. E, znači, to je prva stvar, zračenja, druga stvar, kuce mace, treća stvar je stres i četvrta stvar, nedostatak fizičke aktivnosti. Ovdje imate dva video snimka sa ovim legendarnim penzionerijom Tonijem i
on je pokazao kako se rade te vežbe. Na našem kanalu imaćete još nekih snimaka. Recimo, imate jako dobar lek za srce u apoteci. Zove se 20 sklekova. Znači, odete u apoteku, naručite, dajte, molim vas, treba mi 20 sklekova. Onda on kaže, evo, gospodine, možete odmah da urite 20 sklekova, urite 20 sklekova, izađete napolje i dobili ste lek. Sklekovi su esencijalni za srce, čučnjevi takođe, za celo telo. Tako da, svaki čovek koji uradi 30 sklekova, 60 trbušnjaka i 90 čučnjeva do 100 godina, to je minimalni minimum. Sklonite ovo zračenje, jel tako? Sklonite stres. Kako se otklanja stres? Tehnikama disanja. Znači, dovoljno je samo da zadržite dah. Udahnete vazduh, držite što duže možete, minut i po, i polako ispustite vazduh, tako 5 puta za redom. Ako budete i dalje osjećali stres, još 5 puta za redom udahnete vazduh, bukvalno zadržite dah, zadržite minut i po, ispustite vazduh i tako ćete otkloniti svaki mogući stres koji postoji. I naravno, imate knjigu Kako voleti neprestano, na njoj, tu imate na stranici broj 70 tehnike ljubavnog pisma da izbacite te sadržaje koje imate u sebi ako nosite iz detinjstva, pored ovog svega što bi trebalo suradi. Znači, ovo su 4 stvari, plus 1, vodite računa o podgranoj hrani. Znači, zaboravili smo prošli put, kad se prebacite na živu hranu, zašto je to dobro? Dobro je zato što nećete podgrijavati hranu. Podgrana hrana, osobito u mikrotransu, ali i obično, najobičnija na šporetu ili ureni je kancerogena, to ne smete da jedete. Meso je kancerogeno, ne smete da jedete. Mleko je izuzetno opasno, kravlje, ponekad možda eventualno koziji sir, a kravlje je jako štetno, znači to ne smete da koristite. Vi kad biste jedan dan otišli na neku farmu krava da se pravi ta mleka, vam bi sve bilo jasno, znači to ne smete se koristi. Kafa sa mlekom je kancerogena. Kogod pije 3-1 ili u kafu dodaje mleko, on može se pozdraviti sa svojim zdravljem. A mi smo imali slučaj žene koja je umrla, bukvalno dobila je rak pankreasa, ona je jela svaki dan hleb sa kiselom pavlakom. Kisela pavlaka je najgore zlo koje postoji. Znači, to ne smete da pomislite da jedete. Ona je jela svaki dan malo hleba sa kiselom pavlakom i pila je kafu sa mlekom i u 64. godini, nažalost, od raka pankreasa otišla. Njen sin bi isto tako nastradao, jer je isto to radio. Znači, nije u pitanju genetika, nego isto to radio što i ona. I na svu sreću prekinuo to da radi i sada je mnogo, mnogo zdraviji. Polako se oporavlja od te kafe, tog smeća sa mlekom i od kisele pavlake. To je bilo, znači, 4+1 stvari koji su izuzetno opasne za zdravlje i koje ako radite, vi ćete rušiti praktično, urušit ćete sve ono lepo što dobijete sa živom hranom i slično. Međutim, kada se prebacite na živu hranu, vi ste u potpuno drugoj dimenziji. To je kao 10 puta jači imunni sistem. Čim se prebacite na imunnu hranu, na živu hranu, vaš imunni sistem je 10 puta jači, sve će biti bolje, sve će biti lakše i vi ćete moći da se odbranite. Ako ste na kuvanoj hrani, pečenoj, prženoj, ne može ništa da se uradi, jako teško. Čak i pored uređaja. Znači, osnovna stvar, pregled, to je naše video snimke, imamo, jel tako, video snimak. Da, ovdje imate, recimo, čaj za zaštitu zračenja, to je ovaj naš video Tesla Akademije čudne vesti. Da li postoji proizvod koji može da zaštiti zračenja? Ima čaj od ruzmarina. Znači, tako da uzmite, pijte, gledajte praktično, pregledajte na našem kanalu, ovdje imate sve šta bi trebalo vezano, da se radi vezano za zdravlje. Video snimci su važni 29-30, to će biti 31. I u sljedećem video snimku 32. ćemo raditi izuzetno važnu stvar. Šta, da li na pomoću kvantne medicine mogu da se rade tumori? Znači, kako se to vidi, da li se uopšte vidi na uređaju, na metatronu i šta treba da se radi. Naravno, to se vidi, to može da se radi, ali morate da ispoštujete ovu celu proceduru. Znači, varijanta, sedela sam ja za mašinom, plela sam i ja ću da pijem Coca-Colu i da jedem meso i da podgrijavam hranu i da se radim na uređaju i budem zdrava, nema. Ne postoji. Znači, vi morate da promenite, a na mašini će to sve onda da se ubrza 10 puta. Znači, ako na klasičan način, recimo, imali smo sad neki izveštaj, na sirovoj hrani žena skinula uroplazmu za 10 meseci, pomoću kvantne medicine, kad promenite ishranu, isto tako uradite, treba će mesec dana. Znači, 10 puta brže, 10 puta lakše. I može da se prati sve i može da se reaguje. Tako da, kad se prebacite samo na zdravu hranu, ako ne koristite kvantnu medicinu, onda šta se dešava? Pa tapkate u mraku, ne znate dokle ste stigli. Ali ćete se izlečiti, znači, i bez kvantnog uređaja.
Ali, ako hoćete da to ubrzate, da znate tačno gde ste stigli, onda mora da se koristi kvantna medicina i praktično u narednih 5 godina će početi svi doktori to da koristi. Hvala Bogu, sve više i više doktora koristi kvantnu medicinu i imamo jako puno ljudi koji su prošli treninge kod nas i to sve ide lepo. U sledećem video snimku ćemo snimiti veoma važnu stvar, šta radite, kako da radite ako imate daleko bilo neke teške bolesti, kancere, kako se to vidi na mašini i šta da radite. Znači, mi smo već objasnili šta da radite, ali šta bi trebalo još dodatno, konkretno, na uređaju da se uradi da biste to mogli da rešite sebi.